Jer moraš malo da naglasiš stvari, pa moraš da spustiš ton, pa moraš da budeš malo onako tih. Pa onda moraš da ih polomiš, pa moraš da im kažeš ovo, pa moraš da ih uzbudiš povodom nečega. Pa oni moraju da shvate, ti moraš da shvatiš, jebeno. Gleo, ti imaš sad 17 godina, ti ništa ne znaš. To. I samo prihvati to sledećih dosta. I veruj mi, samo će ti se reći. Nemoj da se opterećuješ. Ja sam se opterećivao, pa to, 10 godina. Ja, pa zato što ja sam sa drugarima u gimnaziji, pre nego što je postojao podcast. Ovaj, evo, kunevam se u oca i u majku. Otac i majka su mi mrtvi, kunem se u njih. Ovaj mikrofon ovde što gledate sada, taj mikrofon sam kupio sa drugarima u gimnaziji da napravimo radio emisiju. To smo kupili u mom drugom gimnaziji, to je bilo fazom 2011. otprilike. Znači 2011. sam ja prvi put dobio ideju da snimam nešto. I zato što sam bio društveno uslovljen, zašto su mi rekli da sam, ne znam, pička, ili rekli su mi da sam ovo, da sam ono, ne kao neko, nije to kao neki gušteri idu i šapuću mi da sam pička, nisu to ljudi sa zlim namerama, nego prosto jebi ga, prosto je tako, život je takav da na početku malo je, brate, komplikovan život, pa nekad stekneš utisak da si možda cava. Ono što bih ti rekao, snimaj, kači bukvalno, kači na private na YouTube. Ne moraš uopšte da publishuješ, stvarno. Znači, bukvalno ne moraš da publishuješ. Ja ti garantujem kurcem svojim i svim što imam, ja ti garantujem da će ti se isplatiti ako budeš snimao sledećih 5 godina. Jer doći će trenutak kada će nešto da ti klikne u glavi, bilo šta. Krenut ćeš da skupljaš, brate, one karte, fudbal, albumi, ono, brate, što se kod Terazije u Beogradu su se ljudi okupljali pa su razmenjivali karte. One, ne karte, nego sličice, one, fudbaleri. Pašće ti nešto na pamet. Ukoliko si ti u treningu kao orator, da li vi shvatate da ja opet, ja snimam ovo, ja sat vremena i 40 minuta mogu da pričam zauvek ovako. Mogu da pričam o bilo čemu. Ne zato što sam dobar orator, nego samo zašto imam progressive overload razgovora sa kamerom. Znači, kao sa treningom. Ja imam progressive overload razgovora sa kamerom. Pogledajte moje videe na YouTube-u pre 6 meseci. Samo uđite, pogledajte. I shvatit ćete o čemu pričam. Nisu bili loši, ali brate, sport, tempo, i dalje nema tu neke harizme, i dalje malo ne glumim ispred kamere, jer polako počneš da učiš da glumiš ispred kamere, jer moraš malo da naglasiš stvari, pa moraš da spustiš ton, pa moraš da budeš malo onako tih. Pa onda moraš da ih polomiš, pa moraš da im kažeš ovo, pa moraš da ih uzbudiš povodom nečega, pa oni moraju da shvate, ti moraš da shvatiš, jebeno, da će riba tvoja da popuši k***c nekome u klubu ukoliko je ne kažeš da to ne želiš. I onda se smiriš i onda ljudi misle da si trigerovan, a ja u stvari nisam trigerovan, nego, brate, radim ono što moram kako bih izazvao reakciju publike koju hoću da izazovem. Razumeš? Potpuno je ono, samo je fora trening. Znači, ja sam sad spreman, ja mogu sad da plačem ovde. Mogu da vam kažem bilo šta i da plačem ovde ispred kamere. Fora je samo moraš da utreniraš to. I onda sa tim, ukoliko možeš lepo da prezentuješ ljudima stvari, brate, Baba Jaga je krenuo sa Gamesom da reviewove jebene tastatura u pičku materinu. Mislim, stvarno, ono, je li to kao sad neka tema filozofska? Nije, ali brate, evo ja bi čak gledao taj sadržaj, zato što, evo, ja imam ovde mehaničku tastaturu, neku, Red Dragon, a u fazonu sam, ako već kucam hiljade i hiljade reči dnevno, moram da uzmem neku novu tastaturu, pa ću da bacim pogled na Baba Jagu, pa će onda kaže kako je bio sa nekom BDSM kurvetinom i ne znam ni ja šta, pa će to meni da zadrži, jer on mi se dopada kao takav lik itd. Znači, snimaj sa kamerom, kači na Unlisted ili nešto na YouTube, zato što ćeš moći da pratiš svoju progresiju kao orator, kao prezenter. I onda će to da ti transformiš i život sa ribama. Zato što ribe, jedino što, ono što kaže Tate, isto se slažem sa njim jako tu, jedna stvar koju ne smeš ribi da uradiš je da joj bude dosadno. Znači, možda je jebeš drugaricu, možda je udariš, mislim, ne daj Bože, nemoj niko da me uzme van konteksta, hoću da kažem,
Najčesto će se desiti da će riba ostati sa likom čak i kada je uradi nešto. Znači, nikad u životu nisam udario ribu, niti bih je udario, ali hoću da kažem, ribi jedna jedina stvar ne smeš da uradiš, bukvalno je gore nego da je udariš, to je da budeš dosadan. Kada kreneš da pričaš sa kamerom, krenut ćeš da treniraš da, na primjer, ti ćeš sebi biti dosadan na početku jako dugo i onda ćeš krenuti da izbacuješ stvari koje su dosadne. I on, zašto? Zato što ti si sebi dosadan i onda kreneš da krene mozak da pasivno shvata šta je dosadno. I onda kada dođeš u konverzaciju sa klijentom, vi shvatate da ja ovako isto pričam sa klijentom. Moj klijent je u fazonu, pa ovaj sve zna o svemu, mislim, to je to. Nemam ja šta da tražim posle ovoga, posle ove budaletine, razumeš? Kada, brate, ovaj, mislim, zna sve o svemu. Mislim, ja mogu makar tako da prezentujem kao da znam sve o svemu. A ono što ne znam, mogu da kažem, ljudi, ja nikad neću reći nešto o čemu se ne smatram ekspertom, ali, i onda kažem sve svoje stavove vezano za to, i vi ste u fazonu, da, care, a ja sam se, ono, sklonio sam taj pritisak toga da moram da budem ekspert. Time što sam rekao, nisam ekspert i nemojte da me slušate, ali, mislim, to i to, i onda odjednom svi to se kao klimaju glavom i slažu se. Znači, uzmi kameru, pričaj sa kamerom, to bi svima na planeti Zemlji preporučio, zato što će porašćeti empatija prema tome da prestaneš da pričaš glupe stvari, jer ćeš sam sebi biti dosadan kad se budeš slušao. Tako da ti, ako uložiš sada sledećih 5 godina u snimanje vlogova, čega god, veruj mi, nije uzalud. Veruj mi, nije uzalud. Snimaj. Nije bitno da li će to sad da uspe. Može da... Gle ovo. Uspe sa 30 godina. I ti sa 30 godina si milioner, na primjer. A zamisli da nisi krenuo da snimaš pre 10 i da nisi skupio to iskustvo. Ti jednostavno nisi onda u poziciji da iskoristiš priliku. Da li mi razumeš?